Gde ste ljudi? Ja sam Petar s kanala Minecraft tutoriali. Ovo je prvi klik na ovom kanalu. Danas ću vam pokazivati jedan dobar tutorial kako da napravite auto u Minecraftu u kojem možete da sednete. Pa ajde da počnemo. Evo vidite, ovo je auto. To ćemo napraviti onako da vas ne bi smarao. I vidite ovo kako. I sad ako ćemo mi mač. Evo vidite, ja sam to lepo uradio sve. Ja dopalim u svetlo. Tako. Da vidite bolje. Evo. Evo sad ćemo mi ovako da sednemo. Otvorit ćemo ovo kao da upalimo. Vidite kako ide odmah dim. Kad ugasimo, neće. Evo, sad smo ugasili, sad neće. Kad upalimo. Gledajte. Vidite, ide dim. Vidite. Ajde, mi ćemo sad da ga upalimo. Ovo će ovako ovo. I evo vidite. Ok, tako je nešto se desilo. Da, mora ovako. Gledajte sad. Vidite kako se mrda. Kao upaljen auto, to je jako dobro fora. Vidite. I sad ću ga, evo sad kad ugasimo. Evo vidite. Evo vidite, neće se mrda. Gledaj, sad smo ga ugasili. I sada neće da se mrda. Vidite. Vidite. I da im dalje ugašamo. Jeste. Ok, da ugasimo svetlo u garažu. Tako. I poenta je, valjda, već ste provalili, valjda. Čakao sam došao na vezu. Poenta je samo ovo u mojim karu. Ovim kolicima. Vidite. Samo ne znam šta je sad ovim staklom. Nema veze, evo vidite. Samo to je poenta. I sad ću vam pokazati kako. Napravite mi sad neki, bez veze auto. Čisto da vidite. Ja, da li mogu sve kiš? Ok, izvinite. Sad, vraćamo se. Evo sad ćemo neki običan auto. Ovako. I ovako. Ok, nema previše. Ovako, ovdje. Ajde prema napravit ćemo traktor u koji možete da sednete. Tako. I sad ćete vidite. U stvari nećemo napraviti traktor. Ne. Ovdje ćemo. Ovako je najobičniji auto. Koji ćemo da napravimo. Neće biti uopšte nekog posebno. Ajde. Ok, ajde ovako, treba neki glupija. Evo vidite sad, možemo da sednemo. Ok, šta sam sad napravio? Evo
Krećem se ovako. Čekaj, ovako ćemo. Evo, imam ideju. Ćemo, u stvari, da. Da, ovo će se spojiti normalno. Čekaj, da se setim kako bi mogla. Ovo će se spojiti. Čekaj, ovako, onda ovako. Ako, idemo. Daj. Treba moram se ovako. Ok, idemo prvo ovako. Da napravim da mogu ovako. Ok, ajde ovako ćemo. Sad jedan može da sedne pozadi. I jedan napred. A sa ove strane da budu ovako. Kao neke ručke. Ovo se ovako dobiju. I ovako. Ovdje će biti ovako. Ovo. Ovo. Ja to toga outpoint i sad možemo da sednemo u njega. Gdje želite pozadi ili napred? A idemo ovako napred. To je za onog koji vozi. A za onog koji je pozadi sam ovako. I ok ljudi, ja mislim da je to bilo to za ovaj prvi tutorial na ovom kanalu. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!